bolje bazičnu. Znači da ne koristimo TIG, da ne koristimo MIG-MAG i da ne koristimo rutilnu elektrodu. Pozdrav šlajseri, dobrodošli u još jedan klip na našem kanalu. U današnjem klipu je nastavak prethodna dva klipa što smo radili, znači zavarivanje crnih korozivnih čelika u postupcima 141, 135. Ko nije pogledao, neka pogleda klip. A u današnjem klipu radimo postupak 111, što smatram da vas, pratioce kanala Kriger AC, najviše interesuje elektrolučno zavarivanje, jer svi u nekom svoj kućnoj varijanti imate taj uređaj bilo kog proizvođača. Znači da vam zavari nešto, da vam pripecka u vašoj home varijanti. Da vas na samom početku klipa podsjetim da se pretplatite na kanal Kriger AC i da ako možete postanete član kanala Kriger AC, za neku simboličnu cenu pomažete nama sa kanala Kriger AC da dalje snimamo i editujemo, ulažemo u opremu i da vam sve to se svodi na to da vam klipovi budu što kvalitetniji i što u boljoj rezoluciji. Vraćam se na cilj današnjeg klipa. Da se vratimo na cilj klipa, znači ja sam ovdje napisao i za rutilnu i za bazičnu elektrodu prednosti i mane iz nekog svog iskustva i jedne i drugog dodatnog materijala na crnom korozivnom čeliku. Krećemo od rutilne ili 60-13. Korozivni materijal lakše se topi, ali se mešaju sa lukom. Znači ova prva rečenica. Da obrazložimo. Znači, vi kod elektrolučnog zavarivanja, pored luka, imate i zaštitu, tačnije oblogu ili šljaku, i plus korozija. I onda vam se to sve komeša i vi trebate to da zavarite. I onda je tu veliki problem. Iziskuje malo bolju veštinu zavarivača ili čoveka koji zavare u tom momentu da bi radio sa ovom elektrodom. Osnovni materijal deluje mekše, ali samo to je lažni utisak. Znači, šta hoću da vam kažem? Kad formirate luk i krenete da zavarujete s elektrodom, imate taj osjećaj da će vam prokapina vas se stvoriti i otvoriti rupa. Ali to nije tako. To dosta i zavisi od debljine osnovnog materijala koji zavarujemo. Luk je stabilan, ali je luk uvek prljav i često se pojavljuju gasovi ili mehuri prilikom zavarivanja elektrodom 60 i 13. Posledice: povećana poroznost, iako je osnovni materijal porozan, već dodatni materijal, iako nije porozan, prilikom formiranja luka i prethodno pričajući o ovim gasovima gore koji se stvaraju i sjedinjuju s lukom, i sam zavar kad dobijete oblogu postaje porozan. Šljaka ume da ostane zarobljena u korenu zavara. Znači, ta korozija, kad formirate luk i krenete da zavarujete, znači ta korozija ostaje ispod zavarenog spoja, a luk i šljaka vam dolazi sa gornje strane. I kad vi obijete šljaku, vi mislite, zavar top, izgleda top, a on je ispod u korenu zavara porozan. I samim tim, posle određenog vremenskog perioda ili vremenskih nekih uslova na polju, pojavit će se žutilo tog zavarenog spoja. Penetracija je plitka i samim tim korozija često ostaje ispod zavarenog spoja. To je ono što sam malo pre rekao. Znači, kod korozivnih materijala sa elektrodom 60-13, koju god da dajete amperažu, da li veću ili neku manju, sa manjom ne možete ništa ni da uraditi, nego sa većom amperažom, to vam pričam iz priče, iz prethodnog klipa kad smo radili u MIG-MAG-u, da sam na sinerđijskom X5-ici morao barem od 15 do 20% da povećam amperažu i napon luka da bi mogao da zavarim. Isto je ovde i kod elektrode. Znači, ne morate da povećavate veliku amperažu da bi izbili tu koroziju, nemoguće je izbiti sa povećanjem amperaže. Zavar lepo izgleda, ali je strukturno slab. Znači, to je ono što sam vam malo pre rekao. Kad dobijete šljaku, zavar izgleda dobro. Ujeli ste i jednu i drugu ivicu osnovnog materijala, zavarili ste dodatni materijal koliko je bio sa elektrodom na određenoj amperaži i on vizualno dobro izgleda, ali ispod je totalno nezdrav. Kao, kako da vam se izrazim, kad imate pokvaren zub, pa u korenu zuba vam stoji neka gnojna kesa i to je ono što vas muči i boli.
Znači, zaključak, što se tiče 6013 elektrode, 6013 elektroda oprošta koroziju vizualno, ali ne rešava problem, samo ga kamuflira. Vi to s polja ne možete da vidite, niko od ljudi, nemamo rendgen u očima. Znači, takav zavar, kad bi se snimao, pojavio bi se u korenu zavara porozno, znači samo smo zalili to dozgo i to je pitanje, možda traje 100 godina, možda traje 10 minuta. Prelazimo na elektrodu 7018. Ovde je totalno druga priča što se korozije tiče, ili korozivnih crnih čelika. Pravi problem u luku kod ove elektrode, znači ili bazične elektrode, on pravi problem u luku. Drugačije funkcioniše elektroda 7018-1 u odnosu na elektrodu 6013. Evo pa imamo neke opcije. Nestabilan luk kod bazične elektrode, zavar koji hoće da puca, upozoravam, da odbija luk zavara, znači neće da vam da formirate luk uopšte, nego se totalno komeša, gasi vam elektrodu i imate veliki problem. Nadam se da je dosta neko od vas koji u kućnoj varijanti ima korozivne čelike, pa je probao nešto bazično da zavari, vrlo mu je teško bilo da uspostavi luk. Osnovni materijal se ponaša tvrđe, jer oksidi ne žele da se mešaju. Znači, kod bazične elektrode pričamo. Znači, posljedice zavara dolazi do nedostatka fuzije ili kupatila, znači ne da vam da otvorite, da formirate luk koji ćemo, nadam se, u narednom delu klipa vidjeti. Moguće hladne veze zavara, znači neće dobro penetrirati osnovni materijal na dodatni materijal i zato dolazi do tog pucanja koje sam malo prepomenuo. Manje poroznosti u odnosu na elektrodu 6013, ali veći rizik da zavar uopšte sjedini osnovni materijal, znači da nema uopšte tog zavara, jer cilj zavarivanja je spojiti dva osnovna materijala. Veći rizik da zavar uopšte ne sjedini osnovni materijal, zavar je vizualno drugačiji od elektrode 6013, ali ako sjedini dosta je jači od elektrode 6013. Sada dolazimo na onu temu. Zašto je 7018-1 jači zavar od elektrode 6013? Bazična elektroda u svom oblozi ima totalno drugačiji sastav, dok elektroda rutilna u svojoj oblozi ima sasvim drugačiji sastav. A inače jezgro ili čelik je totalno identičan. Znači, u oblozi je caka. Zaključak, 7018-1 ne oprašta koroziju, ili ćete dobiti dobar zavar, ili će pući zavar odmah posle zavarivanja prilikom pada temperature osnovnog materijala koje zavarujem. Nadam se da vam nisam mnogo udavio sa ovim, ali morao sam ove neke osnovne stvari da vam kažem da vodite računa ako zavarujete korozivne crne čelike u elektrodi. Provete kao i na prošlim klipovima, znači u Tigu i MIG Magu. Amperaža na kojoj danas radim je 70 ampera. Zašto? Ponovit ću, jer kutija 100x100 je debljine 2,8 i kutija 30x30 koju zavarujemo za kutiju 100x100 je debljine 1,8 mm. Smatram po nekom svom iskustvu da je 70 ampera totalno ok, ali ako budu korekcije reći ćemo. Prvo što radimo, uzimamo elektrodu 6013 Fi 2,5 mm ili marketinško ime je Beller Fox Eti. Uzimam držač elektrode i stavljam elektrodu pod uglom od 90 stepeni. I zavarivat ću kao i prethodne dva klipa. Znači zavarim stranu, pa stanem, pa okrenem, zavarim i na kraju obijemo šljaku da vidimo šta se dešava. A vi sada iz mog ugla obratite pažnju šta će se dešavati zavarivanjem crnog korozivnog čelika sa dodatnim materijalom, rutilnom elektrodom ili 6013. Evo vidjeli ste iz mog ugla
Nisam namerno ništa tokom filtera hteo da komentarišem. Vidjeli ste, do duše i 1,8 je kutija, ali 70 ampera je totalno ok za 2,5 elektroda. Šta je bitno? Nadam se da ste primetili da je u jednom momentu otvorio osnovni materijal i napravio rupu koju ja namerno nisam hteo da popunjavam, jer sad kad dobijemo šljaku da pogledamo zajedno, evo bacim elektrodu, da ostavimo ovde i sad ću uzeti i kamer i ovo je baš prva ta strana gde sam krenuo. I sada možete da vidite kako je napravljen zavar i zajedno očetkat ćemo ga da vidimo sa rutilnom elektrodom. Evo da očistimo. I evo, pogledajte sada ovde šta nam se desilo sa rutilnom elektrodom. Ovo je prva strana koju sam krenuo da zavarujem. Pogledajte. Krenuo sam da zavarujem, korozija se umešala u luk, to je ono što sam pričao. Znači i šljaka se podlila, nisam uspeo da je isteram napolje, napravilo mi rupu zato što je porozan materijal, nije jak, pričali smo o tome da se ne ponavljamo i opet sam nekako uspeo ovde od pola zavara da nastavim dalje. Znači to je ta prva strana koja je napravila problem, znači sa korozijom. Kod druge strane, vidite, totalno korektan zavar, nema nigde rupa. Kod treće strane isto i kod četvrte strane nigde nismo imali rupu. Uvedene je ivice, sve je totalno korektno, malo tanji osnovni materijal je ujeden, ali to je i normalno na ovoj amperaži na kojoj smo radili 70 ampera. Znači, šta namerno sam ostavio ovu prvu stranu da vam kažem? Ono što sam malo prepričao na tabli, to se sada pojavilo ovde. Znači, iziskuje malo veće strpljenje i malo veći iskustvo zavarivača korozivne materijale. Znači, videli smo sa 60-13 elektrodom, a sada prelazimo na elektrodu 70-18. Pogledajte iz mog ugla. Švajcari, videli ste iz mog ugla, primjećivali ste tokom zavarivanja da mi je otvarao osnovni materijal na mnogo više mesta nego elektroda 60-13. Tačnije, elektroda 70-18 polog 1 mi je više otvarala mesta. Sad skinem masku i sad ćemo, videli ste da zavarivač treba da ima malo više veština da ne bi stajao kad mu tako osnovni materijal se otvori zbog poroznosti ili zbog jake amperaže. Znači, šta morate, ko je pratio, baš šta radim, mogao je da nasluti šta treba da odradi da ne bi stajao prilikom otvaranja tog osnovnog, nego da nastavi dalje da zavaruje. Evo sad ćemo obiti šljaku da pogledamo zajedno sa svih 4 strana. Evo, pogledajte, prva strana je ova ovdje. Totalno korektno zavareno, znači ugorene ivice zbog korozije u minusu su na osnovnom materijalu.
Znači, druga strana zavara, evo ga. Treća strana zavara je strana zavara koju sam odradio, pogledajte. I četvrta strana zavara ili posljednja strana zavara. Namjerno sam, da li ste primetili iz mog ugla, sporije išao. Zašto sam išao sporije? Išao sam sporije da bi što pre ugreo osnovni materijal i što pre napravio neku rupu u zavaru. Zašto? Zato što je tanak materijal i još je slab, korozivan. I pogledajte kako izgleda četvrti zavar. Ostala je rupa u zavarivanju. Pogledajte. Pojela je osnovni materijal, ali ostala je rupa u zavarivanju. A sa ove tri strane sam vam dokazao kako treba da zavarujete da vam ne ostane rupe. Znači i jedan i drugi zavar je ostavljena rupa da vidite šta se tu dešava. Znači zavarivanje elektrodom ovakih čelika u sva ova tri klipa prethodna što smo imali, moja velika preporuka je da se radi bazičnom elektrodom u postupku 111 ili elektrolučno. Znači da ne koristimo TIG, da ne koristimo MIG-MAG, ako baš ne moramo, i da ne koristimo rutilnu elektrodu, bolje bazičnu. Kod bazične će vam biti čvršći zavar. Kod rutilne bolja zavarivost, ali kod bazične čvršći zavar. Ja mislim da je to slogan i ovog klipa. Znači 60-13 bolja zavarivost, 70-18 povlaka 1 čvršći zavar. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovo nekog mini serijala o zavarivanju korozivnih crnih čelika koji se najviše ljudi susreću u domaćinstvu ili na nekim gradilištima gde materijal već neko vreme bude podložan uticaju kiše, vetra, sunca, nije ni bitno. Da na kraju ne zaboravim da vam kažem da zapratite Instagram profil Thor Welding DOO, Instagram profil Krieger AC Official Welder i YouTube kanal Krieger AC. Ako možete, pomozite sa tim članstvom dalji rad kanala Krieger AC da bi bili što kvalitetniji klipovi. Do sljedećeg viđenja, specijalan pozdrav za Beler i za Messer Technogas. Vidimo se, ljudi. Ćao.